časova stigla je lažna dojava da je postavljena bomba. Samo ako dozvolite da malo kidnapujem ovo vaše prelistavanje štampe. Dakle, pre 2 nedelje smo sedeli na ovoj televiziji. U drugom studiju, ali smo sedeli na ovoj televiziji i imali smo specijalnu emisiju Rušenje Vučića. Vidim da je to glavna tema za sprdnju raznim novinarima, novinarčićima, po vremenu, po onoj CIA televiziji N1. Vidim da oni prosto uživaju, da ne kažem neku drugu reč, kada pljuju nas i tvrde nas, koji Informer i Pink pre svega, koji se bavimo tom činjenicom. Dakle, činjenicama o tome da se u Srbiji stvara haos. Ali da vam kažem nešto jutros i da kažem građanima Srbije, situacija je danas 2 nedelje posle 10 puta gora. U kom smislu gora? U smislu, Svetlana, da se sada u Srbiji sprovodi pravi državni udar. I nemojte da me gledate začuđeno i nemojte da niko misli da sam lud. I nemojte, dragi gledaoci, da verujete analitičarima, raznim Vesnama Pešić i tako dalje i ostalima koji tvrde da smo mi ovde nekakvi ludaci. Evo, ja ću jutros da vam dokažem da je u toku, u sledećih nekoliko minuta, da je u toku pravi državni udar. I došao sam jutros ovde i kidnapovaću ovaj deo vaše emisije, možete da se ljutite, ali tako vam je, šta vam je, da upozorim predsednika vlade, premijera Vučića, da ni slučajno ne putuje u Peking, da ni slučajno ne ide u Kinu. Ako ode u Kinu, u Srbiji će nastati haos. U Srbiji je spreman haos. U Srbiji se sprema haos. Ako ode u Kinu, ovde će biti državni udar. Ljudi, nije šala. Ali kad kažete državni udar, polako, morate da nam objasnite. Sve ću da objasnim, draga koleginice. Dakle, ovde se sprema državni udar. Vučiću, ne idi u Peking, ne idi u Kinu. Ako odeš u Kinu, srušit ćete dok si tamo. Ili čim se vratiš ovde. Napravit će haos. Ko će napraviti haos? Mafijaška hobotnica. Tu mafijašku hobotnicu čine politička mafija, klasična, kriminalna mafijaška, da je tako nazovem, klasični kriminalci, policijska mafija i medijska mafija. Ili u Srpsku radikalnu